E sad mi reci, e sad mi reci. Sad mi reci. A co, ovo ponovo mora da se snimi. Ova pesma je fantastična i... U tvom studiju i u tvom stilu. Sa zadovoljstvom, kako će kad Miro kaže, otvorena vrata. Ima još jedna pesma, Zlato moje, moram i to da ti kažem. Čika Obran mi je napisao, moja majka je umrla jako mlada. Imala je samo 47 godina. I meni je to jako teško palo, čak sam dolazio u iskušenje i da se manem i pevanje. Stvarno mi je mnogo teško palo. I onda je Čika Obran pozvao i ponudio mi jednu pesmu. Pesmu o majici. Pošto se i njegova majka zvala Milica, kao i moja, isto tako mlada umrla. Ja mislim da je to najlepši tekst o majici koji je ikad iko napravio. Ali ja sam, kad sam snimio, ja sam jedva snimio emotivno. A možeš mi verovati da je nikad javno nisam izveo. Nikad se nisam usudio da je otpevam javno, jer sam se plašio da me emocije ne zanesu i bi sigurno. A toliko prelep tekst. Hoćemo da čujemo u vašem... Oprosti mi, majko, pesma tugu zbori. U čežnji za tobom bol u srcu gori. Ispred kuće cveće koje si sadila, više nikad nećeš zalivati, mila. Ali ja ću, majko, po stopama tvojim zalivati cveće uzdasima svojim. Znam, mnoge si noći zbog mene probdila, dok se s puta vratim da me vidiš, mila. Na sobi se prozor lagano odškrine, pa upitaš, jesi li stigo, sine? Toliko... Skoro me je zvala Snežana Đurišić, mogu ti reći, i pitala me, ona bi da presnimi tu pesmu. Ja joj ne odobravam, da znaš ono. Neka ostane to. Vašem srcu. Kako da nastavimo dalje posle ovako vaše... Dobro, sve je to život, zlato moje.